Rajković, tvoja poruka, ili ajde idemo na lije, a? Kako god hoćeš. Rajković, tvoja poruka juče da treba verovati u cilj, da treba imati snove i snovi će se ostvariti na neki način je i moto svega ovoga što doživljavamo ovde. Prvo, hvala za tu poruku, a drugo, u kojoj meri regulatorno telo u kojem radiš ispunjava u ovakvoj medijskoj Srbiji svoje zadatke? Prvo, činjenica da sam ja ovde, ja mislim da pokazuje da regulatorno telo ispunjava svoje zadatke. Regulatorno telo ove godine ima puno posla i kao što sam rekao juče, ja sam se naslonio na Martina Luthera Kinga i na njegov čuveni govor Ja imam san, ili I have a dream. Da, ja imam san da će se situacija posle procesa digitalizacije i privatizacije normalizovati, da ćemo imati čisto tržište sa jasnim šansama za sve učesnike na tom tržištu i da će onda automatski situacija regulatornom telu biti mnogo lakša, ona će onda moći da vrši monitoring, da usmerava procese i tako dalje, a mnogo manje da kažnjava, izriče mere i tako dalje, tako dalje. I to jeste moj san i mislim da je to moguće. Proces digitalizacije je krenuo, alotment vršac je pušten, on je neomitan i on će pokriti celu Srbiju. To je stvar demokratije. Danas će na staroj planini, kada se završi proces digitalizacije, na staroj planini kod Pirota će čovjek da stavi jednu antenu, jedan setup box koji košta 3000 dinara, da uključuje televizor i da ima sve programe koji su mu dovoljni da bude informisan, da bude zabavljen i da bude obrazovan. I da ga to ne košta ništa. Još jedna stvar, možda je to deo tebe, ili je to neka nova politika regulatornog tela, je da ti putuješ Srbijom, da ti ima svuda i da si prosto osetio bilo svih medijskih kuća. Ja ne volim abstraktne priče, ne volim abstraktne ljude. Tako je, znači, da? Ja mislim da, sada, da sam do sada sigurno upoznao 60-70% emitera. Kada mi pomenete emitera, radijsku i televizijsku stanicu, ja tačno znam ime čoveka, znam kad sam se zadnji put sa njim video, znam kako mu izgleda studio, znam kako mu izgleda okruženje, znam sve o njemu. I mislim, dakle, da niste vi neka institucija gore, naravno, negde misao na terenu? Ja sam stalno na terenu i ovo je dokaz da sam na terenu i bit ću na terenu i mislim da će se procesi i digitalizacije i privatizacije se obaviti kako treba. Neki će otpasti, to je definitivno jasno i treba da otpadu. Borba za opstanak. Jer nisu zaslužili da postoje neki koji su finansirani na strane države 50-60 godina unazad i misle da će se to produžiti, ti će nestati, a onda će biti jednaki uslovi za sve, svi će biti privatni, borit će se pod jednakim uslovima na tržištu, ko bude sposobni neka pobedi i mislim da je to dovoljno da se slika kada su elektronski mediji u Srbiji, neću da kažem normalizuje, ali da se sedira i da postane primerena jednoj normalnoj evropskoj Srbiji. Ovo mi se dopalo da regulatorno telo bude naš saradnik, bude naš prijatelj, da tako kažem, i pomogne u situacijama, a ne da nekako imamo neki osjećaj nekog straha. Pa regulatorno telo može da bude saradnik i prijatelj sa grupacijom sticam okolnosti kakve u Rabu, gde su ljudi koji su savjesni, koji svoje obaveze ispunjavaju na vreme, koji svoje programske elaborate poštuju, sa kojima nema problema. Regulatorno telo po definiciji ne može da bude u prijateljskim odnosima sa onima koji krše zakon. I tu je stvar vrlo jasna. Tu se primenjuju mere i tu nema priče. Sa onima koji... U uređenom sistemu, naravno da treba da imamo dvosmernu saradnju, da treba mi da čujemo i šta vi imate da kažete, da se susretimo sa vašim problemima, izazovima, da znamo na kakvom ste tržištu, da znamo u kakvim okolnostima poslujete. Po meni je to sasvim normalan proces, ja mislim da će se oni dalje razvijati.